bi drugi dan shoppinga. Danas idem da pokupujem sve što me treba i sve što mi je nestalo za vrijeme ovog karantina. U Austriji stvarno ništa nije radilo i dalje dosta toga ne radi. Rade ovako neke radnje i to, tako da idem da iskoristim priliku da pokupujem što mi treba. Ok, upravo sam potrošila bukvalno još 100 evra na novogodišnje gluposti. Evo, puna kesa ovde. Tako da, znači, ne znam ni da se pojavim kući, ali sam svratila još jednu prodavnicu samo da bih dokupila lampice, pošto su mi zafalile. Znači, ja ne znam, ja nisam mogla da odolim kada sam bukvalno videla 1000 i još jednu stvar. Znači, ja ću sad da vam pokažem par ukrasa. Kupila sam i ove. Razmišljam da ove slatkiše sve stavim onako u jednu posudu i da budu sve onako neke novogodišnje stvarčice. Onda, da, uzela sam i ove modle u obliku jelkice i u obliku deda mraza, pa ću da pravim neke kolače i ne znam, tipa, ili mogu da napravim i proju pa da stavim, na primjer, unutra i tako, to će da bude preslatko. Onda imam i ovo u obliku jelena. E, ljudi, upravo sam stigla u tržni centar, gužva je nerealna. Otišla sam prvo da vidim da li mogu da nađem negde brown čizme i nema ni ovde, ali ima još jedna radnja u centru, pa ću pogledati tamo nakon mislim da mi zvoni telefon. Ali našla sam još neke zanimljive stvarčice ovde, sad ću vam pokažem jedne čizmice. Sad ću vam pokažem i moj styling. U H&M-u sam pronašla i ovu haljinicu kožnu koja je bila na popustu. Evo me. Uzela sam onu kožnu haljinu i uzela sam još jednu bluzicu. Znate što sam shvatila? Shvatila sam da sam počela da se molim da nema moj broj, otprilike. Pogotovo kada je neka rasprodaja, znači, molim se da nema moj broj, jer mi je prosto lakše, znači, koliko god mi se stvar sviđa, a znam da košta ili da sam već potrošila puno para, lakše mi je da nema moj broj, to je to, kao nisam mogla da kupim, a ne ovako, na primjer, bio je moj broj. I otišla sam kući, nisam kupila i o tome bih onda stalno razmišljala i na kraju bih se vratila i kupila tu stvar. Idem sada do Zare i možda da još jedne prodavnice, pa ćemo da vidimo šta i kako je dalje. Inače, htjela sam da vam pokažem i tržni centar, jako je zanimljiv. Urađen je kao, imate čak i sve je urađeno kao, da kažem, Rim, Italija i tako nešto. Imamo kao i, ima i Markus plac. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Ovo je deo, Markus plac. Danas definitivno nije moj dan. Bila sam u Zari, apsolutno ništa nema što mi treba, sve moram online da poručim. To jest, sad sam već poručila. Također, Ardelove trepavice u broju 422, moje omiljene. Uzela sam i ovu Elfovu četkicu za prah puder. I moj omiljeni mat karmin, bukvalno ga uvek imam i to je kombinacija koju uvek nosim.
Krema za lice, zjajna, ovo je krema koju sam otkrila skoro i jako, jako mi prija, tako da sva moja preporuka. Također ova dva proizvoda koristim za skidanje šminke i za osjetljivu kožu, koja je i suva, su apsolutno savršeni. Uzela sam i ova dva korektora na preporuku par devojaka da probam, onako za svaki dan, tako da za njih još uvek nemam preporuku jer nisam do sada probala. Ovo koristim za pedikir, stavljam u kadicu za noge i ovo fenomenalno miriše. Također obožavam i ovu masku za stopala koju samo da kažem navučete na noge i također moja preporuka. Trenutno sam u H&M-u i ono što sam još pronašla jeste ova komplet trenerkica koja se baš nosi ove sezone. Međutim, ono što mi se ne sviđa jeste što se providi, tako da ne mogu čak ni ovako da uvučem jedan deo ove kao trenerke, nego morala bi da nosim skroz ispasanom. U ovom slučaju može jer se ne vidi donji veš, ali pozadi možete da vidite da se malo i providi, tako da eventualno samo za neku kućnu varijantu i to je to. E, pronašla sam i ovu haljinicu, kupila sam isto ovakvu crnu, pokazala sam vam već u videu. Međutim, ova haljinica je XS, meni bi nekako više odgovarala S, ali nije loša, nije mi, jer je koža onako dosta rastegljiva, tako da možda bih više voljela da je boja baš baš brown, ali i ovo mi je jako simpatično, tako da vidjet ćemo. U suštini sve stvari koje vam pokazujem jesu na popustu, tako da mislim da je ova haljinica oko 10 evra. I mislim da ću je kupiti iz razloga što je posljednje i što je XS jedina veličina. Također sam i ovo negdje iskopala. Šorac je 10 evra i sigurno ću ga kupiti zato što nemam nijedan kožni šorac. I ova majčica mislim da je 4 evra. Međutim, jako je čudno skrojena. Rukavi su pre uski. Bukvalno ne mogu da uđem u njih jedva. I ovdje nekako me jako steže, kao što vidite. Možda jedan broj veći, ali sam materijal po sebi je jako čvrst, tako da ne verujem da će mi odgovarati ni veći broj. U svakom slučaju, jako je simpatično. E, upravo mi je stigao i paketić iz Zare. Nije mi još baš sve stiglo, ali neki deo je tu, tako da ću vam pokazati šta je to stiglo. Prvo što mi je stiglo jeste ovaj šorc i sviđa mi se što bukvalno izgleda kao da je suknja. Dubok je i kožan i boja je fenomenalna i stvarno predobar je u svakom smislu. Drugo što mi je stiglo jesu ove kožne pantalone, ali ono što mi se posebno sviđa jeste što imaju ove otvorene nogavice, pa mogu da budu kao zvoncare. Ovaj fazon se baš puno sada nosi i možete da zatvorite da budu klasične crne helanke ili sa tim otvorenim delom. Zatim sam uzela i ovu lila suknjicu, isto je kožna i ono što čekam jeste isto ovakvu samo u brown boji. Također preslatka je, može da se nosi i leti i zimi, onako boja je totalno luda, ali imam ovakav isti sako u lila boji, tako da mislim da će to biti također pun pogodak. I moj omiljeni komad koji sam uzela iz Zare jeste ovaj sako. Međutim, on je ovdje izgleda na snimku nekako kao da je plave boje, međutim on je onako mint zeleni ili onako, ne znam ni kako bih opisala ovu boju, ali svakako nije plav, već više vuče na onako zelenkastu boju, ali ona neka mint zelena otprilike i pre brutalan je, punije, deblji je onako materijal, tako da fenomenalan, znači ja sam oduševljena ovim sakom, stvarno
Dugo sam ga ganjala, ali na kraju sam ga ulovila i to na sniženju. Ono što sam uzela još u Zari jeste ovaj kao krem džemper, odnosno kako god da nazovem, sa rolkom i rukavima. Imam ga već u crnoj boji, a sad sam uzela u krem boji i on mi je nekako i još lepši. Sad, pored toga, ja sam pokupovala još neke stvari za jelku. Zbog toga ubacujem u ovaj video jelku, a ne u onaj prethodni. Zato što ću sada skroz da je završim, jer su mi falili onako neki detalji. U suštini dokupila sam još i ovu jelku. Ovu kao imitaciju jelke. I stavit ću je također pored dole na pod, onako pored moje prave jelke. I isto je na ovaj led. Nikola, znaš da ovo ne sije. U suštini vidjet ćete možda kada budem ugasila ovaj svjetlo. Također uzela sam i ovu kao kuglicu i ona je također na led. Uzela sam i ovo. Ovo je kao za jedan, da kažem, klasičnu dekoraciju što ću staviti ovako ispod televizora na moju komodu. Unutra se stavi također, evo ovaj crni deo, stavi se sveća. Tako da verujem da super izgleda. Uzela sam i ovo, isto kao za dekoraciju, isto se unutra stavi sveća. Tako da, uzela sam i ovu veliku zlatnu mašnu, vidjet ću da li ću je staviti ili će mi ostati jedna zvijezda koja je gore. Uzela sam još i ova predivna krila, što se kače na jelku. Dokupila sam još ovog cvijeća jer mi je palilo. Uzela sam i ove na kartice gdje ono kao pišem od koga je i za koga je. To ću stavljati na one kutije ukrasne u kojima ću stavljati poklone. I to je jedina stvar koju sam u stvari radila, znači pokupovala sam poklone koje sam planirala, jedino sebi ništa nisam kupila. Nikola se sve. Šalim se, kupila sam i sebi, kupila sam ovu majčicu sa puf rukavima, uzela sam je u H&M-u i bila je tipa 4 evra, tako da uzela sam nju, generalno uopšte nemam crnih stvari. Pa sam ja to iskoristila priliku to da uzmem. Bude smo dobro. Pa daj mi sad ono. A mene! Sva marina! I mi je rakija kocka. Uzela sam i ovu predivnu dasku za sečanje u obliku srca. To sam ovako nezavisno od ove godine uzela. I na kraju novogodišnja dekoracija, iako nije skroz završena, ali pokazat ću vam jelku i ove ostale ukrase koje sam postavila.